Pa, onako. Što onako? Nije loše. Nije loše. Pa eto, neke imam tu razmirice, neću reći svađe. Dobro, sad ćemo naravno svemu tome da popričamo, a mene najviše interesuje, sve smo videli što se može videti, i tuče, i batine, i razvode, prevare, kada ste ti Ivan u pitanju, ali mene sad zanima čime je tebe Soni osvojio da onako lagano kreneš prema njemu, da to nekako ide ka emotivnom odnosu. Šta to Soni ima što nema Ivan Marinković ili što nemaju svi drugi momci tu unutra? Pa što se mene tiče, njega ne bih poredila sa Ivanom nikako, jer su nebo i zemlja definitivno. A šta on ima, a Sanju, što nemaju drugi... A u kom smislu nebo i zemlja? Moraš da mi objasniš. Pa ne zanima me uopšte da ih poredim. U fizičkom smislu, u svakom, psihičkom, bukvalno svakom. U svakom. Fizičkom, mm-hmm. mentalnom, svemu onome što... On ima zapravo sve što je meni u ovom momentu, kako da ti objasnim, što se meni dopalo na prvu. Zapravo, naravno, nisam ga poznavala. Prvo što su bile simpatije na konto fizičkog izgleda, jer smo se zapratili na Instagramu napolju i videla sam u fotografije, nije mi dečko pisao, nije me smarao kao neki ovde. I ovde smo prvih dana, nismo imali neku komunikaciju, ali smo se, eto, gledali, mogu reći. On nije imao, ne da nije imao hrabrosti, nego prosto nakon svega, nakon svih bljuvotina koje je čuo, nije imao želju ni da se druži sa mnom. Ali smo, eto, u nekom momentu stupili u komunikaciju, počeli spontano druženje, prvo pili kafu, samo sunčali se, razgovarali. I tako je sve krenulo. Odmah smo drugi, treći dan rekli da ne bi trebalo da stupamo odmah u nešto konkretno, jer trebalo bi da damo vremena jedno drugom i da vidimo da li odgovaramo jedno Stani, drugom. Pored, zapravo... pored fizičkog izgleda, šta te još najviše privuklo? Nemoguće da je samo fizički izgled bio presudan. Ne, pa to sam rekla, naravno da ne. Na prvu je bio fizički izgled, a kasnije sve ono što on poseduje. On je vrlo kvalitetan momak od koga mnogo toga pametnog može da se čuje. Naravno da su ovde ljudi koriste svaku emisiju i moje sukobe da ga isprovociraju, ne bi li on ustao, pa ga ponizili, kako se on ne snalazi, kako verbalno nije dovoljno jak za reality. Kako te ne brani između ostalog, i to je bila tema. Zapravo, u svakoj situaciji je poenta da se on ponizi pošto poto, da on mene mora da brani od mojih nekih odnosa sa mojim bivšim mužem, da on treba u to da se upliće, ne bi li ga isprovocirali da pokaže svoje neke možda loše strane koje poseduje ili ne. I mislim da su to i uspeli da izazovu, ali ja eto njemu i dalje savjetujem i razgovaram sa njim da to sebi ne dopušta i ja mu neću dozvoliti, jer nema potrebe. On je u reality u 20 i nešto dana, prvi put je ovde, pogotovo ne treba da se upliće u moje konflikte i u neke bljuvotine koje... I mislim da mu to ne priliči, jer opet ti kažem, jako je kvalitetan momak, inteligentan je, ima svoj stav, ima neke principe životne koje mnogi ovde nemaju. To sam zaključila već nakon 2-3 dana provođenja samo vremena sa njim i to mi se pre svega kod njega dopalo. Pošten je u svakom mogućem smislu i neko je ko mnogo vodi računa o sebi i o tome kako neko napolju vidi sve ono što se ovde dešava. I zato je meni žao što će on svakako biti upleten u neke moje konflikte i što će se mnogi potruditi da mu eto ukaljaju na svaki mogući način i obraz i sve ono što posjeduje. Da si ti Marinkovića za toliko vaše veze i braka, da si ikad Marinkovića ovoliko nahvalila kao Sonija? Ja mislim da Marinković sad propada ovde u zemlju dok sluša sve ove epitete. Pa mene ne zanima stvarno da li on propada, on bi trebalo... Da brine o tome kako propada i kako se srozava kada izgovara razne bljuvotine i ponižava mene i vređa mi članove porodice i ostalo. Tu bi trebalo da se zabrine,
a što se mene tiče, ja hvalim osobu sa kojom sam, zato što da nema te kvalitete koje sam sada navela, bukvalno ne bih mu dozvolila da mi se približi ovoliko i ne bih ušla u toliko nepromišljeno i tako brzo u nešto što sam već ušla. Tamo sam i to hteo da spomenem već kad si ti rekla. I sama si rekla da si primetila da ti Ivan opseda, da ti stalno dobacuje, da ti viče čestitamo. Stalno ima neku opasku na sve što ti uradiš, na sve što ti... Ajde, ne mogu da kažem da proganja, ali šta god da se dogodi, šta god ti da uradiš, on je nekako tu. Pa dobro, to je očekivano i oco, zato što... on je rekao kao, skoro je bilo, ja ne znam koliko je dana prošlo, nije ga dugo držalo to što bi se reklo. Rekao, eto, neću više da preterujem, da vređam, da ponižavam, svašta smo rekli jedno drugome, kao spušta loptu u smislu, nećemo da ulazimo u dalje konflikte. Međutim, mislim da ga je poljuljalo to upravo što sam ja ušla u neki odnos, što mi se neko dopada, što možda na neki način ide ka tome da se zaljubim u nekoga. Mislim da mu to definitivno ne odgovara. Sinoć je sav haos nastao tako što su mu pustili klip u kome naručuje pesmu Jelena. Jese nam na žurci dobacivao. Kada smo Miloš i ja izašli sa žurke, u nekom momentu bio već pri kraju, on je izašao i 2-3 puta prošao pored nas, ne bili dobacivao. Dobacivao mi je i pre toga u odabranima, međutim ja tada nisam reagovala u emisiji, odreagujem zato što se on na svaki mogući način potrudi kada vidi da su moje reakcije slabije, onda udara još jače, još niže, još više vređa i mislim da mu je cilj najviše da osim mene isprovocira i Miloša, da on eto pokaže možda neke svoje loše strane, možda neke svoje strane negativne kod sebe nije do sada ni prepoznao, ali će možda u realitiju to uspeti da izvuku od njega, pogotovo Ivan. Njemu je to cilj zato što prosto ne može da preboli, ne može nikako da oprosti sebi i ne može da se pomiri sa tim da on mene ne zanima. Da više nisi njegova. Tako je da ja više nisam njegova i jako i dalje govori kako ću se ja njemu kad tad vratiti, to je rekao pre neki dan. A silni komplimenti, kaže, ti si jedva čekala da pređeš na tuđi k, da sad ajde, ne psujem, da ne budem vulgaran. Pa dobro, samo mi je drago da na njegov ne želim više da prelazim, jel te? To je najbitnije od svega. Pa da, on Darko, on je ovde već mene... On je mene već ovde povezao sa nekoliko muškaraca. Kaže, ja sam se sama povezala sa kim sam žela. Ja sam provodila vreme sa Markom Zecom i to je trajalo par dana. Ništa nismo imali, nismo ulazili u vezu, nismo imali seksualne odnose, nismo imali poljubac. Međutim, Ivan Marinković sa onom svojom starom, odrpanom, bednom manipulacijom, koja ne zna više kod koga prolazi, kod onih šaka jada gledaoca koji mu veruju, ljudi koji gledaju reality znaju odlično kako ovde stoje odnosi među ljudima. Ne morate ni stream da pogledate, čak i u live-u je dovoljno da se vidi, eto, par kadrova, vidi se šta ljudi rade, kako se ponašaju, ko sa kim šta ima. Pa eto, vide se čak i ti pogledi, a zamisli da se ne vide dodiri ili neki seksualni odnosi. Hvala Bogu, ja sam ušla u odnos sa osobom koja mi se odmah dopala. Sve ostalo što sam radila je moja stvar, zašto i kako. Ni sa kim se nisam ljubila na silu, niti se ljubim. Uživam, pravo da ti kažem, jeste da me poremete bljuvotine i vređanja, ali se trudim da ostali deo dana provedem sa osobom koja mi toliko prija da, eto, ne znam šta da ti kažem. Mislim da se sve vidi. Ajde da čujem i Marinkovića, svakako ću nastaviti sa oboma da pričam i sa tobom. Ja samo da čujem šta on ima na sve ovo da kaže. Vidim, Ivane, da si pažljivo slušao, druge si utišavao. Ne, nisam utišao, dobreče, Joco, nisam utišao zbog toga da bi čuo, jer ja odlično čujem, nego da nas ne bi kaznili u pola pet, jer pada koncentracija kao i svaki put. A šta sad, treba da odgovorim na ovo njeno ili ćeš ti nešto da... Da, na ovo sve što si čuo, kaže da se na tvoj više K ne vraća, da je proganjaš, da je stalno komentarišeš. Pa na mom K je bila, čudi me od tebe ili to tako očigledno izgleda, a napolju ja je apsolutno ne proganjam, ponovio sam više puta... Čak sam u jednom trenutku sebi rekao da više neću da treniram u tom delu gde ona boravi tamo u rehabu, ali sad je u odabranima. Ja na ovom imanju mogu da idem i da hodam kuda hoću. Da, jesam dobacio, to već samo sam rekao čestitam. Ne znam o kom proganjanju je reč.
To se tiče proganja, evo sinoć je nakon emisije, kada se završila emisija, ja sam legao u krevet, sačekala je momena da u tom trenutku u sobi budemo samo ja i ona u odabranima, pošto nema muda da to dobaci pred drugima, jer bi onda to drugi čuli, pa bi neko rekao, evo, Jelena ga provocira. Nego jedan moment, kada je Anđela u jednom trenutku izašla iz odabranih, sami smo ostali, ja sam čutao, ležao u svom kretu, meni se emisija završila, nisam imao nameru više da nastavim. Ustala iz kreveta, se ovo je podigla, evo rekla, a bedo jedna. Čekaj, Ivane, je li ih vidiš ovde, pošto vidim i ovaj drugi kadar, je li ih vidiš ovde na garnituri kako uživaju, maze se, ljube, kako ti komentarišeš šta je čitav odnos? A ne vidim ih. Tu čita, pa okreni se, slobodno pogledaj, iza tebe su. Samo ja da završim ovo, rekla mi je, bedo jedna, a trenutno me zanima potencija mog momka. Ja kažem, ne znam što to meni govoriš, šta me briga. Ja sam stekao utisak za ovih 20-ak dana, s obzirom da znam šta je bilo u taj čuveni petak na subotu, i kada sklopim te čuvene kockice, stekao sam utisak da Jelena više voli taj K nego što zapravo, pa da, više voli taj K nego što uopšte uživa u nekoj ljubavi. Samo da se setim šta si još pitao, što se tiče komplimenata, mislim da... Evo, pogledaj sad, ustala, sve najbolje, najpametniji, najbolji, najzgodniji, oduševila se. Čuo sam, i ja pričamo, da, samo ti ponavljam šta je sve rekla, to. Ne treba meni ponavljanje, vrlo dobro sam slušao. Mislim da si jedan od svedoka, u tvojim emisijama smo bili, da ne pričam koliko me je hvalila, ali to sad nije ni važno. Što se mene tiče, vrlo je logično da sada, posle svega ovoga što se dešavalo i dešava, da će sada kao meni da utera K opet, time što će sada hvali nekoga koga je ona izabrala i koga je ona navukla mučenika da bude sa njom. Meni ovo izgleda kao da ovaj dečko ne zna sa koje planete je pao. Vidim da ga hvali bez ikakvog pokrića, negde osluškujem i ostale ukućane. Ja sam iskren, to nema veze zbog toga što je on sad njen momak i da nije, da je neko drugi u pitanju. I kada je bio Zec, svoj komentar sam dao. Dečko je vrlo nisko inteligentan, iako ona rečima sada pokušao da ga predstavi kao nekog wow vokabularnog maga u realitiju. Dečko je vrlo agresivan, sinoć joj se uneo u facu posle 3 dana veze. Rekao, nemojte čuti tebe mamu pičku. Ne znam, ja to nikada nisam radio. Danas sam u odabranima na nominacijama čuo od Gruje da je bebici rekao da mu deca nikada neće igrati više žmurke. To je Gruja danas izjavio. Vrlo fin mladić, vrlo fin mladić, vidi se. Stvarno, vidi, ti znaš mene, ja mogu da isprovociram koga god želim. To ne radim. Negde sam se smirio kada su te stvari u pitanju, što ne znači da neću nastaviti. Nije mi bitno da je to Jelenin dečko ili je to Aneli ili Baki, potpuno mi je svejedno ako dođem u tu situaciju, ali mislim da je pokazao za vrlo kratko vreme jednu veliku dozu agresije. Ne bih da mu stajem na muku, ne bih da ulazim sa njim u neke verbalne oči. Jel misliš da to može u tom slučaju da eskalira između njih dvoje u nekoj budućnosti? Pa ne, ono što sam ja sinoć video u emisiji dok smo Jelena i ja vodili taj sukob, dok smo imali sukob, on je pokazao toliku nestabilnost. Danas sam negde načuo da je dečko ostavio i čak sam i video da nisu bili ni u kakvom kontaktu danas. Zato što se uplašio i rekao da nešto i dalje ima između mene i Jelene. Mogao sam ovo i da prećutim, ali ja ću da uživam i dalje u toj njihovoj kvazi ljubavi. Tačno se vidi kao iz aviona, kao što se vidi i za pojedine veze ovde. Za ovih 20-ak dana toliko se ljudi izmešalo, više ne znaju ni sami kojim se sviđa, kojim se ne dopada. Jelena jeste izuzetak u celoj ovoj priči, jer je ona, ponovio sam to, to je sponoviću, jedina devojka koju sam ja primetio za ovih 20-ak dana koja je birala te muškarce. Počevši od prošle sezone kraja, ona je birala Uroša koji je na kraju negde i odbio. A vidi, ti si sam, ali Ivane, realno ti si sam negde na govestu i to si očekivao da će ona posle tebe naći u tom smislu boljeg, zgodnijeg i tako dalje. Ne, ja sam navijao da nađe. Navijao, da, izvini. Stvarno sam navijao i negde bi mi možda bilo, možda, ne znam, možda bi mi bilo drago da kažu, da konačno mogu da kažu sa konja na magarca ili obrnuto, znaš. Međutim, mislim da srlja u propast i ono što sam juče rekao, jer ovo govorim sve iz naših poslednjih tih razgovora koji su trajali 10-ak dana napolju, gde ona negde bila između toga savjetovanja određenih ljudi s polja,
kako da se ponaša u realitiju nakon ovoga što je uradila. Donekle sebe da opere i da iz te situacije izađe kao neka, neću reći žrtva, ali neko ko će, jer često se to u našem narodu pa je u realitiju dešava, da od najgorih devojaka napravi narod neku najbolju. E, tu je negde Jelena, pošto nije baš psihički stabilna i nije baš toliko iskusna u realitiju, ako ona misli da jeste, jer njeni postupci govore suprotno svim realitijima, nikada nije mogla da se kontroliše. Meni rekla da ju ne pada na pamet